Dobro jutro Katarina, dobro jutro Srbijo, sad je već i dobar dan. Nadamo se da neće biti laku noć večeras. Evo ja se nalazim ispred stadiona Rajko Mitić gde se očekuje danas spektakl za sve ljubitelje futbala, Zvezde i uopšte sporta. Dakle, očekujemo peto kolo Lige šampiona gde se danas očekuje, pa sad, nadamo se da će biti pobeda ili da bude bar remi. Zato su mi doveli danas neki sujeverni kamermani koji učestvuju u ovom snimanju, pošto prošle godine kada smo najavljivali utakmicu protiv Liverpoola, desilo se ono što smo i nagoveštavali, a to je ona legendarna pobjeda u Liverpoolu. To se desilo i ovde na stadionu Rajko Mitić, te se sa tim u vezi nadamo da ćemo večeras napraviti čudo i protiv Bajerna. Dakle, Bajern večeras gostuje Zvezdi u petom kolu Lige šampiona. Sad samo evo nekih brojeva vezano za ovo već legendarno rivalstvo između Bajerna i Zvezde. 28. novembra 79. kup UEFA, Bajern Zvezda 2-0. I već 12. decembra 1979. iste godine u revanšu Zvezda pobeđuje Bajern sa 3-2. Zatim ono što je nama poznatije i ta legendarna godina 91. 10. aprila kup evropskih šampiona, Bajern Zvezda 1-2. I 24. aprila 1991. ona legendarna utakmica Zvezde protiv Bajerna 2-2 i svi znamo šta se posle toga desilo. Posle se malo kvare neki rezultati. 25. oktobra 2007. kup UEFA Zvezda Bajern 2-3 i ova poslednja utakmica Bajern Zvezda 3-0. Ono što očekujemo danas jeste da ćemo da probamo da napravimo neki dobar rezultat. Mada će to biti malo teže posle odlaska Nika Kovača sa klupe, sada je tu Hans Dietrich Flick je došao i napravio ozbiljne rezultate u poslednja tri kola njihove lige. Dakle, tri pobjede, gol razlika 10-0. Svi znamo, znači, ko nam dolazi večeras, neće biti pun sastav, ali sigurno da sa njim na čelu će napraviti dobar rezultat, nadamo se da ćemo i mi biti dobri u tome. Evo samo još par brojki, a to je da Bajernov tim trenutno vredi 681 milion i suprotstavit ćemo se Zvezdin tim koji vredi za naše uslove dosta, ali malo u odnosu na Bajern, on vredi 63,5 miliona evra. Želimo dobru sreću našim i zdravlje našim futbalerima i nadamo se da ćemo biti one proročice koje su i prošle godine uspele da pomognu Zvezdu sa 2-0. Evo danas ako bude 1-0 za Zvezdu bit će dobro, ili bar neka bude 2-2. To su neke moje prognoze. Toliko za ovo uključenje, mi se vraćamo u studio. Katarina. Ivane, hvala najlepše.